Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu rapid partiju na 10 minuta. Crne figure. I igram neku sicilijanku, igraću ovu Okelijevu. Uzmem. I ovo ne valja definitivno zbog ovog šaha i uzimanja pešaka. Znači centralnog pešaka dobijem, ali to treba isto igrati pažljivo dalje. Znači ovo uzmem. Sad vjerojatno lovac C2. Ne, lovac C3. Igram recimo ovdje skakača. Odmah da upitam i ovo da izmenim. I uzet ću ovako, da bih razvio i lovca. Sad možda mogu i skakač G4 pa ovog da uzmem. Možda će odigrati lovac E2, to onda to sprečava. Potrošio sam za sada 18 sekundi, što je rekao bih odlično. Sada što ne skakač G4, lovac je DF7 i ne deluje da je opasno, tako da hajmo skakač G4 i hoću ovo da uzmem, znači lovac čuva skakača i sad ovog pretim da uzmem. Ono što je tu još da kažem, donekle ozbiljno, ako igra ovo, ja mogu da uzmem ovako. Što znači da možda mora da igra neko dama E2, a onda uzmem ovo. Menjam i sad ako uzme i damom, onda sam, imam čistog pešaka više. Što bi bilo sjajno, jel? A ako uzme pešaku, mislim da mogu odmah možda igrati i lovac E6. Pešakom će. Da, mislim da sad mogu bez problema ovdje lovac E6. Da idem još da izmenjam materijala. Malo sam ovim zatrpao ovog lovca, što nije sjajno, ali ovako ću da jel ne kvarim ni pešačku strukturu. Možda će otići sada u... A ipak će tu. Okej. Može tu dama D3, to mi izgleda kao ozbiljan potez, mada tu nije pretnja mata. Tako da igram G6, na dama D3 igraću lovac G7. Da, ovdje igram lovca na G7. Da. Ovo je čudno malo jer mi dozvoljava da uzmem ovdje. Ne znam zašto mi dozvoljava da uzmem ovdje, ali ću ipak uzeti.
sa prijatelj dozem i tu. Ko dođe ovdje, možda mogu i veliku rokadu, ali vjerojatno neću. Ali mogu definitivno topat tu, da izmenjam to, ovdje visi i da rokiram i da budem onako kompletno bezbedan sa nekoliko pešaka više. Okej. Okay. Ništa, meni na ovo deluje da je možda najbolje da odem u malu rokadu. Mada mogao sam šah, ako dođe tu šah ovdje ovaj da padne. Mislim, baš loše igram, baš loše igram. Vidim te stvari tek kasnije, ali prosto deluje, mislim, kralj tu, sad je malo drugačije, ali mogu ovako, šah, šah, visi tu, može kralj na d3 do duše. A to ovo pada, da. Da, predao je, mislim, mogao sam to i ranije, ali... Da, ovo je već sad dobra partija, ali to je zato što je moj protivnik odigrao baš loše. I sad ovo je zaista loš potez, pada pešak. Uzimanje, uzimanje. Voli onim drugim da se uzme, lovac, skakač g4. Ok, uzimanje, uzimanje i ovo je sad velika prednost. g6, lovac g7, uzimanje. E, ovdje sam odmah... Ne, rokada je odlična, ali da, najbolje je bilo to i sad uzimanje i to je to. Ništa, toliko za ovaj video snimak.